Taj ton se meni ne sviđa. Ja, morali smo to sve vratiti, što znači... Pa. Fabrika Ćao. Fabrika Ćao i fabrika, prodavice. Fabrika Ćao. Fabrika, ovi dođu spavaju, mi dođemo mrši. Ispotim se. Svi mrtvi. Ali zato nema ni prodavnice. Pa bit će. Prazni rafovi dalje. Neko rekao. Marecka. Saš kaj si ti rekao da je prodavnica prazna? Na šećer. Hoćeš ovo? Pa opet onda opet neko ide u prodavnicu. Pa možda sutra sa potrčcima. Kao na farmi. Ja sam malo šećera nekad, nekad gorku, kako kada. Kad već nema onog šećera nekada. Kako hoćeš, neću da te forcije. A ne bi bilo loše da naručiš slavu. Uživa, da. Sad ona spava. Fićo, brati se, tati. A u stvari moramo se obući. Obući se, ajde, pa sad, ajmo. Čekaj, moram da se obući.